sa Markom razgovaramo o komšijskoj na tabeli. Uvijek je teško sa njima. Pa bit će, ovdje je bilo vrlo nezgodno, mislim da su nas oni najubedljivije podelili kući. S njima vrlo teško igrali, imaju vrlo iskusni play, a to sam u prošlom rekao. Da. Jednog od najboljih play-a u ligi. Vrlo su čvrsta ekipa. Pa dobro, ja ste pored ostalog i zbog toga pozvao za izjavu. Ti play, on play, pa sad vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ko će? Da ćemo sve od sebe. Bez rašketa u buduće. Kako? Bez rašketa, kažemo, buduće. Pa, morat ćemo. Morat ćemo bez najjačeg. Mislim da ćemo se snaći nekako. Jeste spremni da nadoknadite to, nađete neku novu igru? Ja smo moji momci mlađi su trenuli već u slobodilu i sve. Rekno, već na prošloj utakmici se videlo da su uklopili da mogu da ja veću minutažu i veću ulogu u timu. Ja obično kažem, Pirot i Niš u klikerima je derbi, tako da... Da. Pa trener je rekao da najviše ovdje ne izgubi od Niša. to je najgore kazna kad izgubim od njih. Dobro, ja želim da se pevajući vratite otud. Hvala, srećno i sve najbolje. Srećno.